Wow, kakva mačka se pojavila večeras kad se našenkujemo. Molim vas. Ajmo prvo onu goruću temu, u kojoj će nas sada dersko. Nisi ga pokazivala nigde. Šta vam kaže na to? Evo, pa, sa osobom muškog pola daje. Uglavnom svaki muškarac koji je pored mene bude u novinama kao moj novi muškarac, što nije istina, ali šta da kažem. Ok, lepo si mu uhvatio u manastiru, hvala ti za snimak. Odličan je snimak, onaj sa fanovima, stvarno uhvatio se lep trenutak. Kažu da ideš tamo da nađeš neki mir i negdje, i možda se čak i moliš za neku svoju karijeru, za neki uspeh, ali isti? Pa jeste, mislim, nekako ja stvarno osjećam se posebno i jako onako mirno kad posećujem takva mesta i to radim često. Živim tu kod hrama, tako da meni to stvarno stvara neki poseban mir. I drago mi je što si me tamo sreo, to mogu da ti kažem. Imaš dokaz. To je dokaz dobar, zato što nekako tebe uvek doživljavaju kao ma ona je opasnica, lepa je. Znači, lepe devojke su uvek onako na meti raznih komentara. I kako se ti nosiš sa tim i kako ovaj, komentarišeš te duše brižnike koji uvek imaju neki komentar kao lako je njoj staći će se ona. Pa znaš kako, mislim, bavim se javnim poslom i to je normalno. Ja sam navikla na svakakve komentare i nosim se sa tim kako moram da se nosim. Ne kažem da mi uvek prije, ali nekako to je sastavni deo ovog posla. Da. I vodiš računa o svom izgledu i potpuno je normalno da se nekako malo i doradiš i središ, biš na tretmane i to. I zbog toga su te prozivali isto? Ne razumem zbog čega. Mislim, ja sam uvek za, naravno, moraš da se neguješ, svako bi trebalo da se neguje. Ja sam neko ko stvarno voli tako da obilazi salone, ne znam zbog čega me ljudi karakterišu tako zbog toga, ali mislim da je to potpuno normalna stvar. Pogotovo kad se baviš javnim poslom i kad si stalno pred kamerama. Šta sam još pitao, izvini, molim te. Zbog tih prozivki, rekao. Da, zbog tih, pa da, naravno, i ako neko želi da se doradi na sebi šta god, mislim, ja sam stvarno uvek za to. Ako se osjećaš lepše, imaš jedan život, proživi ga kako želiš. Mislim, budi najbolja verzija sebe u svakom mogućem smislu. A jesi pričala nekad otvoreno šta si radila na sebi? Čime si, šta si punila usta, jesi nešta nosa, si nešta radila? Mislim da jesmo, nas tri baš pričala o tome u jednoj emisiji, to je bilo pre jednu godinu i po dana, ali stvarno mislim da nema potrebe baš toliko da se priča i da se to provlači, jer mislim živimo u 21. veku, to je potpuno normalno. Iskreno ne razumem zbog čega ljudi baš mene toliko karakterišu kao neko ko se toliko uradio, jer stvarno nisam glupo, što uopšte, mislim nije glupo, nego meni malo onako bez veze, jer da neko upoređuje moje slike sada i pre 10 godina, mislim neka uporede svoje, svako je imao te periode u svom životu, tako da potpuno je normalno da je to naiđu na te razlike, ali to ne znači da sam ja odrađena toliko ko što pričaju. Pažnju, a to je nekako da kažemo karakteristika velikih zvezda, budućih velikih zvezda. Joj, daće Bog. Reci mi, šta se dešava dalje sa karijerom? Dakle, dok si ti stigla, ti si izdala singlu. Tako je. Jel su planu, recimo, za neko ludilo za novu godinu ili... Jo, ja bi ti sve sad otkrila, ja uopšte ne mogu da ćutim o tim stvarima, toliko sam uzbuđena i srećna. Drago mi je što sam nastavila solo karijeru, drago mi je zbog njih dve, naravno. Eto, izbacile jesmo nove pesme, Bogu hvala, dobro prolaze. Ja imam ozbiljan problem sa YouTube-om, tako da svi koji žele da čuje moje pesme, vide spot, moraju da uđe na moj YouTube kanal. Neka sabotaža se dešava, ne znam šta je, otkrićemo. Uglavnom, ja spremam dosta toga, na mnogim projektima radim i jedva čekam da to podelim sa vama. Recimo, si ti u školi bašila za godinu? U školi? U kojoj osnovnoj ili srednje? Na fakultetu? Pa dobro, šta da ti kažem, mislim. Kažu da jesam. Da jesi, ja. Kako si se nosila sa tim? Je li bilo nekada s nekih drugarica koje su pokušavale ono da te sabotiraju, da ti ukradu nekog dečka, nešto? Ma ja se uopšte nikada nisam obazirala na to. Ako mi veruješ, ja sam tako da ja samo gledam sebe i uopšte nemam vremena da se bavim time. Prosto i kad me pitaju za neki komentar ili za neku koleginicu, za bilo što, ja stvarno, uglavnom nikad ne komentarišem, to znaš i sam. Tako da nemam što da ti kažem na tu temu. Aj sad jedno šaljivo pitanje, da bude šaljivo pitanje, ali da mi iskreno odgovoriš. Kad bi bila zloća, a nisi zloća, kog poznatog macana bi ukrala rado koleginicu? Koji ti je frajer onako top, da kažemo? To je sledeći naslov u novinu. Neću ti reći, neću ti reći. Ovo je šaljivo. Pa dobro, ima ih puno, ali neću biti zloća baš tolika. Sigurno imaš neke
top 3 frajera sa javne scene koji su, da kaš, super izgledaju, vode računa o sebi, uvijek onošli su dobro obučeni i to. Koga bi izdvojila? Stvarno ih ima dosta, dosta mojih kolega, stvarno. Evo, mogu da pohvalim Nuće, on je večeras tu. Bikovića sam videla malo pre, tako da eto, isto i njega. Ima ih stvarno dosta, ne bih da nekog izostavim, ali stvarno svaka čast za mušku populaciju na sceni i generalno ovako show biznis. Mm-hmm. Svi su bili skeptični kada se grupa raspala. Svi su bili iznenađeni da ti zaista pevaš, kad su čuli da pevaš u Amici i sve to. Kako to komentarišeš? Jer bili su skeptični, da li ćeš uspeti bez devojaka, pa nekako, kako pevaš? Da, pa mislim... Da je to i to. Pa ne znaš kako, mislim od početka, od naše prve pesme, što od favorita ljudi komentarišu, za mene samo eto te neke stvari, ne razumijem zbog čega, ali mislim okej, verovatno moram da se nosim sa tim i verovatno sam ja najzanimljivija bila za te stvari od nas tri, tako da nema veze, ja sam to samo tako pustila, neka pričaju, na meni je bilo da samo nastavim da radim ono što volim, jer ja sam od uvek znala što želim, ja sam od svoje 12. godine, ono, molila se Bogu samo da se desi ovo i... Igraš, pevaš, pratila li u tada u tome? Kako nisam, mislim, šta da kažem za Kseniju Pajčin, stvarno, ono, još kad sam se ofarbala u crveno, svi su bili, svi su bili vozono, jo Bože, ovo je nova Ksenija, kao. Tako da, stvarno, ta njena energija je neponovljiva, ali eto, oba smo se bavile plesom i pevanjem, to nam je zajedničko. Jedna je Ksenija. Čuje i Karleuša. Da. Ali nije bilo. Imali ste tu saradnju sa njom? Imali smo mi već zajednički taj mini koncert, tako, to smo radile, da. Neka pesma, i na kraju ništa od toga. Iskreno, ja bih jako voljela. Ja Jelenu stvarno mnogo volim i pratim i cenim njen rad. Tako da jeste, tu je večeras, iskreno jedva čekam da je vidim, nisam stigla, nisam imala prilike, ali uvek se iznova oduševim kad je vidim, ona je stvarno žena, diva, nemam šta više da kažem, stvarno, to je dovoljno za nju reći. Dobro, tebi predstoji karijera. Abo, hvala ti, ja se iskreno nadam. Hvala tebi. Hvala vama. Hvala puno.